Dok neka deca jedu McDonald's i zabavi se, mi, evo moj rođendan i šta radimo, čistimo sobu, stavljamo nove tapete, vidi. Ovo je sad making of, ovo bolje što vidite, to je Barbarina, ova bakica, to je Marija. Gde ste, Fred? Kako ide? Je super, bre. Evo imamo... Sad smo dobili špakle kad smo završili ceo zid, bre. Znači, nova gastro room. Sad smo počeli da radimo. Pokazat ćemo posle kako će bude. Ajde, vidimo se. Da. Piše rek, to je to. To je vidi dobro. Jeste. Ništa, ljudi, evo. Još malo pogotovo. Vole me oči, ne znam, ne teram. Sada smo se napili ko svin. Ma dobro. Mora neko da radi. A vi kulirate, a? Da, neko nedeljom radi, neko odmah. Kvasi ovo? Ja sam. Ajde vam podaj ovaj sto. Če bom gledati. Ljudi, ovako snimamo, čekaj, tako, ne, kurac, tako, ne, tako. Koliko sati? Koliko ima sati, vrte? Koliko ima sati? Freebox ti je tu, vidi. Pa ne radi. Kako ne radi? Majko, koliko sati ima, ajde. Sati ima, tačno... Tačno je 21.44, ne znam kad sam snimao klip, evo sad ću vam pokažem rezultate. Pod jedan, znači zid gde će mi blej kompjuter. Wow. Ćao Petre. Evo Petre je bio zadužen za ovo. Provarite kako da je tapet. Evo sad zid, brate, levo i desno. Kao cigle fazon. I to jako pipljive, brate. Vidite ovdje na... Ovo, viš, ko može se pipne. Evo ga moj brat Voki, pozdrav za cijel Leskovac, ajmo jedan aplauz! Voki, da ti namažem cijel... Voki, račun radio, ovo sa Ivanom, ovo, ovo... Evo sad ću jedan... Češ da si čeći, si češ sećem jednu piju? Evo ga Ivan, iz Pančeva, ne, dok si ti beš? Pa tu mi je Milovac. Gornji Milovac. Vladimirovac, evo ga Ivan, kako ti zove beš brate, pozdravi ga? Limon. Limon, evo pozdrav za Limona, brate, jo! Marija, da li želiš da pozdraviš nekoga? Mamu. Mamu i tacu. Mamu, tacu, brata i tatu. Eta, kako je duš. Ništa sad, brate, evo radimo, znači, za sad ovo imamo, trebamo još garderober i kreve da se sad stavimo. Sad je patno za 10, javim se kasnije kad završimo sve to, jo! Imam. Ajde, koliko sad je? Vogi. Jeste ko? Ajde, stavamo mi drugo dono. Čekaj. Snimam. Da bi se gurno krevet. Ajde, ajde, ajde. Priče, ajde, vlogin, pa da. Ne, ne mogu ja to da priče. Marija, ajmo vlogin. Ajde, ne, serije mogu samo da se... Marija, vlogin. Ja sam kamerman. Evo, brate, radim. Nemo da zjebaš, brate. Samo da zjebaš, brate, nisam... Marija, ljudi, mi zarađujemo na ovo, moraš da budeš simpatiš, ajde. Ajde vlogin. Evo ako, ja danas vodim vlogging. Ne, danas sad vodim. Sad vodim vlogging, sad je tačno 23.25, namešta se krevet. Konačno, uspeli smo. Evo, konačno smo uspeli, mislim, nismo još uspeli, ali uspevamo nekako. Sad se stavljaju fjoke. A šta je to, Igore? Fjoka. No, šta je ovo što ste stavili ti, Voki, ono tamo? To je... To je steka fjoke. To je kao da spustiš nešto. To je kao da čarap. Kako sprde čarap, kad ne pušaš pod nos, ispod gazdu, ti ga staviš pod krivi. Pokaži bre malo ovo. Evo, ako inače Nemanja je danas jako zanimljiv. Svima sem Goci. Koja je poludela? Niste imala Goci? Nisu imala Gocu, neću postati Gocu. Alo, sta? Ovo je inače naš Ivan, Francuz. Samo, brate, prozor da pojavamo, to ne smijem po zakonu. Evo se, brate, prodajem prozor. Ako ne smijem zamenjati prozor, no... Ne smijem, brate. Ne smiješ stvarno? Što? U ovoj zgradi niko ne smije. Mene se... A ja sve kao? Pa vidiš, on radi, brate, daš, menja prozore grupno. Mi se falno... Nosi fenetrič. Uđe u zgradu i cijel zgrad pojavim prozor. Ovo sam, budalno, ovo dobro, neću.
Pa se. Kaži nešto, kaži nešto. Ćao, pozdrav svim. Ćao, pozdrav. Voki, Voki, molim te jednu reč za kamere. Ne mogu. Ne, molim te, kako ti se svidio današnji dan, da li si se umorio? Ona, pomalo. Samo ti trne noge. Izvini, on je danas glavni majster, znači. Da slušam i što ona, brate. Voki, jebo mama, je. To je bio petak koji je stvarno, ovo, račita peta, ovo je... E, da mi bio petak, na kraju mi je petak koji smo si kučili, a niko neće da vam prizna. Šta? Petar, Petar, što smo ti za Petar, ja mogu cijel dan radili. Pa nije, kaži, Petar, brate, dobro je su, pomozite, sad joj stavili uz dva, sigurno. Goco, skloni sad kamer, evo ti, ajde, drži kamer. Kaži koliko piva ima, brate, niko se ne zna da se ti. Ima previše piva, drži ovo, ne nadam. Može ti da razvide. Gledajte vlogi. Drži kamer. Čekaj, šta, izvini, a šta ima ovo? Šta zanimljivo. Ne, znaš što je najgore, što... E, čekaj, evo, živio, kako ovo nije zanimljivo. Tu ćemo se krešati, brate. Uzviš i srče zavis u dobu. Ovako bi niješ izgledao iza rešetaka. Ej, aj, brate, vati tamo. Sada tiš i u visinu prozora. Marija. Molim. Aj, vati tamo, bli. Šta god sam? Koliko graniša pada na krevet? Koji? Kako, koliko graniša? Ne, tako, bre, ovako mi je bilo su. Ne, bre, ovako je bilo. Ej, ljudi, hvala vam puno na pratnji i doviđenja. Kako, bre, ovako? Izvini. Dragi fanovi, dobrodošli. Tačno je 1.42, ja i Marija smo sve završili. Ovo sad što ćete vidjeti će biti u vašim snovima. Šalim se bre. Ovo je nova gast soba. Yeah, motherfuckers. Yeah. To je ta. Mogu malo dekolte? Nema se. To je ta motherfucking gast soba, bret. Provalite tapete u fullu, bret. O da. Provajte taj krevet, motherfuckers, frontski ležaj, ovo, brate, fioke, mogu svršavam tu, mogu svršavam ovde, mogu svršavam i ovde, vidi, brate, koliko je, vidite kako je dojaja ova lampa ovde, brate, no, šta misliš? Odlično. Marija je spakovala regale. Dobro, nije baš svakako. Pa dobro, bolje je nego što je bilo u onom malom šifonjeru. Yeah, motherfucker, so the same you're rolling. Evo za brata Đokovića. Čekaj. Dobro, nebitno, to je Đokovićeva. Lično Đokovićeva trenerka, koja je kod mene, boho. Nije lično njegove. Jeste, čuti, njegove, lično. Čuti kad ja lažem. Šta još, da. Možda ste mi kako uđe u krevet. Znači, spremila se za to da ću skočiti na glavu u zid. Krevet je tako dobar i tako veliki. Tako sam umoran i tako bih želao da se zahvalim Vokiju. Jako, jako Vokiju. Želim zaista za Stefanu. Želim bih se zahvalim Ivanu, želim da se zahvalim Igoru, želim da se zahvalim Petru koji je došao u zadnju sekundu da namesti ove tapete i ove tamo i koji nam je doneo ono što se zzzz. Njemu se isto jako zahvaljujem i želim da se zahvalim devojčicama koje su nam Valentini, Barbari, Mariji što su nam smetale i što su bile slatke. Bože kurac, ko ti smeta mamu tijelu? Dobro, ne huligani, ja nije, vati. Uživo smo, kako možeš tako huligan da budeš, to samo na fejsu prolazi. Šta prolazi na fejsu, šta kao? I želim da se zahvalim moje mami. Mami se najviše zahvaljujem, brate. Ovako kad, mi znate, kao da si u nekoj terasi. Stvarno? A to je fora, ja sam to namjerno radio, brate. Najčešće tapete, brate, kao cigle, brate. Da stim da vidim, čisto... Ne, pa znam da vidi opet, meni to malo zanimljivo, vidiš? E? Vama, brate, možda i pipneš, ali ne možete, ja mogu. I vidi sad kako je do jaja, brate, gast soba. Kaži ti kako je do jaja. I tek će biti do jaja, pošto... Uskoro kupujemo mikrofon, brate. Mikrofon kupujemo, pravimo mini studio, ja i ekipe. I posle sine, gast uz rap, gast uz music, gast uz porn, gast uz jizz, gast uz tube. Gastuz, brate.
uskoro spot, Gasto Cvija, Stojan i Mitar Mirić, Ritmi Ričmi, Mitri Mički, Rički Pički. I da, Soraja, mnogo si glupa, brate, spremam novi klip za Kuvije moj, bit će ovo Šoraj. Ništa da vam kažem, dođi bar i legni pored mene. Pa ne mogu s vama. Odmah. Ne mogu majke. Odmah. Ja i vidiš kako smo sad beli, bojte na kameru, kako će da bude dojava snimci, svaki snimak će bude full, vidiš kako sad belje kamera. Zato što su zidovi beli, onda svetlost, brate, vuče na belo. Dođi lepo. Lepo leži, dobro, Marija. Dobro, već po ljudi tako smaka, lepo. Ne mogu da ležim. Marija, samo da kažem doviđenja, leži, što me uvijek ispravljaš, brate, što si tako? Ja te ne ispravljam, evo, sad su mi svi se videli. Nisu, ajde, dođi ovo. Ništa ljudi, ljubimo vas puno. Marija je jako postala komplikovana, ali sutra idu Solarium pa će sve biti veke, jel tako? Tako je, daće Bog. I hoću ja volim Solarium, da, dobio sam 200 evra, juče sam bio na žurci, radio sam i bio je Allegro Band. Mua! Pozdrav za Allegro Band, ujoče bi. I za Slađanu i za likove koji slikali sa mnom, inače basista, gitarista, ne, bubnjar, klavijaturista i vokal i... I basista i gitarista, vađa su slik, ne, gitarista samo. I jako su cool, brati, jako su super. Vidim da si se vide u ovoj majici. Pa da, nek se vide, bar ima šta se vidi, nisi kao ven afro, nikli. Kako mi se sviđa, vidiš kako sad ujaja, brati. Sve je belo, fazom. Da, ja sam bela. I ima, brati, boje lica nam su samo super. Čekao su mi i žuti zubi, ovaj, beli zubi. Da, da, poprio sam zube opet, brati. Stalnik, brate, nešto moje mi popravljamo, pičku vatru. Dobro, ništa, nekako dosta. Dosta, a? Dosta. Dođi, idu. I želim da se zahvalim Mari koji je sve ovo spakovali, znači ja bi umrao, brate. Hoćeš nešto kažeš ti? Hoću da kažem Nedi da mi jako nedostaje njen Solarium, eto. Koliko si puta to rekla? Ne znam, hoću da kažem ponovno. Ali provali samo koliko je dobra kamera sad kad je sve bela. Da. Kako će na klipovi biti kvalitetni? Daj bi nešu, ajde. A volim da pričam. A vidim da voliš, ne mogu stvarno, mislim. A voli... Čemo se pricam? Daj, ne, ne, daj. Ništa ljudi, ovdje je da... Pecam. Pet se čujemo. E, kakvu kafu pije Chuck Norris? Imate 10 sekundi da napišete komentar. 3, 4, 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bang, skraj, ne smete više da pišete komentare. Ako hoćete sada ste vidjeti, kliknite na like, a dobit ćete odgovor za 5, ako ste kliknuli like. Znači, kliknuli like, ja znam da ste vi kliknuli, ja ću da vam kucam 5, evo, ako sad ste kliknuli like, evo ja kucam 5, 4, 3, 2, 1, 0. Chuck Norris, kakvu kafu pije? Pije jako. Laku noć. Bohahaha, boha, boha, bohahaha, boha, bo, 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 bo,